Da li ste ikad videli otvaranje Big Boxa u stvarnom životu? E pa evo ga! Šta imamo unutra? Imamo pod broj 1 coinse, pod broj 2 powerpointse, pod broj 3 powerpointse. Ja, nema novog brawlera, evo i coinsi. Dobili smo powerpointse za Rika, za Piper i za Jesse. A, dodgebox, kršbox. Neverovatan, specijalni poklon za tebe koji gledaš ovaj video. Klikni na link u opisu klipa, registruj se na sajtu i odmah dobijaš 8 besplatnih igara. Nema laži, nema prevare, kliki odmah, registruj se, probaj, uzmi igre besplatne! A da li ste ikad pomislili na to kako bi izgledalo kada bi se Meg i Nita zamenili? Ova za robota za medveda, ova medved za robota. Dakle, evo je Meg i ima medveda i možda Jaše medveda, a evo je Pita i ona ima i Jaše robota. Sad ne znam kako bi to izgledalo, da bi ova jahala medveda ili bi ova jahala robota ili bi ova pozvala robota, a ona jahala medveda. Ne znam, uglavnom evo ga ovde pa vi vidite šta ćete s tim. Inače, jedan veliki problem će biti dobiti Meg jer je legendarni brawler i jako se teško dobija. Međutim, jedan čovek, to nisam ja, ima 100% šanse da dobije Meg iz prve kutije. On je dobio ovaj specijalni Meg Box. Znači, ne, vi bi možda pomislili da je to Mega Box, nego nije, to je Meg Box. I čim ga otvoriš, odmah dobijaš Meg. A ako ste pomislili da je dodavanje random skinova u igru jedna od najjačih stvari ikad, grdno ste se prevarili. Jer ljudi koji već imaju Mask Spike-a imaju random skin bukvalno svaki put kada uđu u igri. Sećate se, skin svaki put zameni masku i Spike bude neki drugi čovek. Tako da, ovaj skin randomizer je realno teško đubre. A ovde imamo jednu prepisku sa Dennyjem, čovekom koji radi u Brawl Starsu. Znate Dennyja, to je, pa Denny, znate ga. Ja ne znam da li je ovo pravo ili fake, ovaj tweet ne postoji. Ja kad sam gledao, on nikad nije ovako nešto tweetao. Da li su ljudi fejkovali ovo, nije ni bitno uglavnom. Kaže Dani, to je pita ga ovaj timao, kaže Denny, zašto postoji upgrade dugme u Brawl Starsu za level 11? I Denny mu odgovara, ao, pa to je neka greška, nismo to mogli da popravimo kada smo pravili novi update. I svi koji su pogledali to ovako kažu, da, sigurno. Tako da ja stvarno ne znam šta da mislim. Obavezno ako niste, pogledajte i video od juče i video od preključe za Brawl Stars i novitete, jer izgleda nam dolazi level 11, možda i level 12. Da li je to greška ili nije, ili će stvarno doći, vi procenite sami. Da li mislite da može Supercellu da se provuče ovakva greška? Ovo je isto jako zanimljivo, ne znam da li ste videli, ali u novom Brawl Talku, dok ide video, pazite šta kažu, Max, jeli, također bi želela da postane heroj. Kao što su to, pardon, Meg bi želela također da postane heroj, kao što su to Max i Surge. Ali, Max misli da ona još uvek nije spremna za to i zato ne dozvoljava Meg da se pridruži njima u bici. I sad priča između Max i Meg, kaže Max, ne, ti ne možeš da budeš heroj još uvek, još si previše mlada i slaba, nisi spremna, a onda Meg njoj odgovara, ućuti, ja sam više kvalifikovana da budem heroj, zato što sam pametna, a neko ti, samo pijem energetska pića i navučena sam na drogu ko ti, e, i to njoj ovaj odgovara, a onda, znači, to su Meg i Max. Max nju napada, a Meg nju onda se brani, a onda imamo majku Pam i čerku Jesse. Kaže majka Pam, čerki Jesse, da li si ti to upravo napravila robota koji je pas i koji puca? Jako si pametna za svoje godine, jako sam ponosna na tebe Jesse, a onda Jesse njoj odgovara, hvala ti puno mama je, ni ja ni Skrepi ne možemo da dočekamo da se pridružimo tebi u bici. Tako da vidite tu jedan odnos, Max ovde pljuje, Meg kaže još uvijek je mlada, u stvari nadrogirala se onih energetskih pića, a vama majka hvali svoju čerku, kaže bravo, napravila si top koji ubije ljude i zoveš ga pas, čestitam, jedva čekam da mi se pridruži da ješ da ubijaš stvarno ljude, a ne druge robote. Tako da me tu zanima šta vi mislite, da li je Meg previše mlada, da li bi vi Meg pustili da se bije, ili je možda Jesse previše mlada otišla da ubije ljudi, ili bi pustili još uvijek da pravi neke druge robote, nešto da se igra. Šta bi vi uradili, pišite u komentarima. A ako ste i malo pametni i pronicljivi kao ja, pomislili ste da kada igrate Meg, uzmete jednostavno Byrona ili Poka i onda vas on healuje i vaš robot traje zauvek i vi poubijate sve neprijatelje jednim udarcem. Međutim, Meg i neki healer, jeli, mislite da su prejaki i da ne možda ih unište, međutim, u stvarnosti, Meg i healer
ne rade toliko dobro, jer vidite ovde Poco Hilo je meg za 140. Što znači da je sav healing smanjen u igri za 80% kada neki healer hoće da healuje meginog robota. Nažalost, jeli, prvo smo bili ove face srećni i radosti, a sada smo ove face tužni, tužni i tužni. A ovde imamo, jeli, lepu stvar. To su svi sneak peekovi koje je Brawl Stars ostavio, koje možemo da pogledamo, ali koje Supercell želi da zaboravimo. Znači, oni ne žele da mi to znamo. Tako da idemo redom. Vidite ovde, prvo Meg treba da upuca neku lobanju, međutim ona neće da obanja, to nije lobanja, to je tikva i na tikvi se nalazi nešto, kao neka potkovica, ja ne znam šta je ovo, jedno oko. To je verovatno neki Halloween skin ili tako nešto, uskoro stiže noć veštica. Ovde vidimo Koletu, novi skin, i vidimo da radi nešto specijalno, ima neki štit ispred sebe, gura, udara, verovatno neki novi gadget ili star power. Ovde imamo 8-bita, Retropolisa, i vidite da mu drugačije izgleda ovaj top turret, ima više healtha i on ima nešto, radi drugačije. Ovde vidite upgrade za level 11, ovde vidite veći health kod ovoga topa, kod ovoga sefa, i malo drugačije izgleda. Ovde vidite i brawler, ovaj skin, kod PM nešto to drugačije izgleda, nešto smrdi, ko vidi tu neku razliku. Onda ovde vidite potpuno novi efekat, neki Kojina, ja ne znam šta je ovo, neka šapa, nešto, ja ne znam šta se ovde desilo. Onda vidite ovde, ovde se zove Serge, u stvari igra Max, a Max je nešto porasla, velika je, brže trči. Jer vidite da Gale ima mnogo više grudvica nego što je pre imao. Tako da, sneak peekovi bolje zaboravite. A sad za sve vas koji igrate i volite Krova, sigurno znate da Krov na kraju partije zna da pokaže ovako kada pobedi, jeli, thumbs down. Da li se slažete da bi Krov trebao da ima thumbs down pin? Kad pobedite nekog da mu pošaljete ovaj pin, da mu kažete loser si, očajan si, ustao sam te od batina, razvalio sam te krtenu. Ako ste mislili da Max nije stvarno protiv Megi i da je to zavera, pogledajte šta se trenutno nalazi u shopovima širom Brawl Starsa. Specijalni ofer, umjesto 170 gemova, samo 80 gemova možete da kupite Serža. Umjesto 350 gemova, pazi ovo dobro, 350 gemova, samo 79 gemova možete da kupite Max. Ovo se nalazi u svim igrama, kod svakoga na nalogu, kogod uđe imaće narednih 7 dana da kupi jednog od ova dva brolera i tako, jeli, da jednostavno ne dobije kutije za Meg, nego da potroši sve gemove na Max ili Serža. Zavera traje, probajte da pogodite, ali zavera se nastavlja, gledajte, Street Wear Max skin, samo 39 gemova, Do Yourself Serge, samo 49 gemova, Hermes Max, samo 69 gemova, veliki nevjerojatan popust. Veliki neverovatan popust. Šta uraditi? Da li kupiti? Da li je to neka zavera? Pišite u komentar. A sada moram da vam pokažem kako je jedan Bull sve zezno i oto gemove. Znači, tu je jedan mali džin, Bull ga ubije, klasika, uzme gemova i se baci, njegovo se baci, prođe, prošeta se k vama, uzme gem i ode, odlazi, gotovo pobedio, ustroj ko budala. A ljudi su iz nekog razloga počeli baš da hejtuju Max. I sad ako uzmemo da je MAX, svaka trećina Max, pa imamo 3M, 3A, 3X, pa onda imamo MX, pa onda imamo AMX, pa imamo AM, pa imamo MXA, pa imamo XAM, pa XMMA, i onda imamo AM, i onda imamo XA, i onda imamo samo M, i onda imamo puno M. A sad ponovo jedan skin randomizer, savjet ili tip konstatacija. Znači, oni su ubacili skin randomizer u igri, a svi free to play igrači koji bukvalno nemaju skinove kažu, pa ovo je beskorisno. Pa ovo je potpuno beskorisno, pa šta da mi radimo sa ovim? Šta ćemo mi sa ovim? Da li se i vi isto pitate? A za sve one koji su igrali Clash of Clans i sećaju se kada se dolazio Mega Builder u Clash Royale i postajao Mega Knight, vidite, kada se stave naočari, a ja sad nosim naočari, kada stavim naočare i pogledam Meg, ja u stvari vidim pa Mega Buildera u ovom svom modelu. Da li vidite Mega Buildera? Da li vam je to slično? Da li je Meg u stvari Builder ili nije? Šta se dešava tu? Kakva je ovo zavera? E sad zamislite da ste Max ili Serge i da dođe Meg i da vas pobedi u bici 1 na 1. A Meg je najslabiji od njih i najmlađa i najmanja i prizove svog robota i usere vas ko budalo. Šta mislite? Kako bi to izgledalo? A šta mislite, ko bi pobedio u borbi Karla i voza? Dakle, imamo Karla koji isto vozi voz, imamo voz koji isto jeli vozi voz. I Karlovi sad idu i oni voze voz i sad će da dođe pravi voz. I oni će se udariti sa Karlom. Ko će pobediti? Tipujte u komentarima brzo. 3, 2, 1, ko pobeđuje? Da li Karlovi ili voz? Ili Karlovi ili voz? Idu Karlovi, ide vozi! Ako je neko od vas igrao nekad Overwatch, da li mu je možda poznato ovo? Kada
skinete naočare, to je mega, ali kada stavite naočare, bože, pa to je diva iz Overwatcha, izgleda potpuno identično, čak i malo lepša, i malo bolja, i malo super, da li će praviti mega delo i snimati klipove na, na sajtovima, ne znam. Ovdje imamo jedan jako lep predlog koji mi se svidio, dakle čovjek je predložio, zove se JakeOnFire 2009, predložio je da boksovi koje dobijate u Trophy Roadu svi imaju dva puta veću vrednost. Zašto? Zato što realno za te boksove mora da se trudite i onda će se realno ljudi motivisati da što više pušuju trofeje, da imaju što više, da što više igraju. Da li vi mislite da je dobra ideja da se nagrade u ovim boksovima bukvalno dupliraju? Znači ako se dobijalo 300 coinsa dobija se 600, ako se dobijalo 50 power pointsa se dobija 100, ako se dobiju jedan brawler da se dobiju dva i slično. Da li bi onda više igrali Brawl Stars? Da li bi se više trudili da imate više trofeja? Ja definitivno bi. I za kraj mene zanima da li kupiti neki od ovih skinova, da li uzeti, da li pazariti Hermes Max, Streetwear Max ili uradi sam Serge. Pišite u komentar koji skin vredi kupiti i zašto. Like, subscribe, kupi buđu, vidimo u sljedećem klipu, možda dođe update. Ćao.